Evo, hvala Bogu i ove godine, zahvaljujući navijačima Crvene zvezde i fudbalskom klubu Crvene zvezde, biće organizovan na stadionu Crvene zvezde humanitarni koncert za naše Kosovo i Metohiju sa ciljem da se prikupi humanitarna pomoć za ugrožene naš narod na Kosovo i Metohiju i crkvu. Humanitarna pomoć će biti iskorišćena za izgradnju zida za manastir Devič, zatim za kupovinu hrane za narodne kuhinje u enklavama na Kosovu i Metohiju, kao i za pomoć ugroženim porodicama koji se većinom hrane u našim narodnim kuhinjama iz Kosovskog Pomoravlja. Učesnici Kiki Lesendrić i piloti grupe 357 F4, Ivana Žigon i Kosovski Božuri i THC La Familija. Naravno i gosti iznenađenja, o njima nećemo govoriti kako bi ostali iznenađenje. Subota 20 časova, Marakana, koncert. Jako nam je drago da smo ponovo dobili poziv da učestvujemo u jednom ovakvom događaju humanog karaktera. Baš nedavno smo imali priliku i da nastupamo u Leposaviću pre cele ove poslednje situacije. Tako da smo, da kažem, onako iz prve ruke imali prilike da se upoznamo sa time da kako je situacija po pitanju stanja, da kažem, nekih sadržaja, uopšte životnih, i da ne pričamo sad i o zabavi za mlade ljude, i sa čime se sve ljudi susreću, čak i u ovom severnom delu Kosova, koji je praktično fizički potpuno spojen sa Srbijom i skroz je druga situacija. A imali smo priliku i da sa prijateljima iz humanitarnih organizacija obiđemo malo i upravo o čemu je Đorđe pričao. Bili smo u manastiru Devič i obišli smo enklave, tako smo stvarno videli kako ljudi žive, i to je još jedan više onako lični motiv da se uvek rado odazovemo na ovakve pozive i bar na taj način pomognemo.